Marshall. The name I actually give it. I hate you, I'm Jez. Jez. Evo je stiže. Potrčko. Ne, pa znaš kakve poručeš. Uzim Adriana, ja sam samo pljunula pa čekam da piškim. Ide prvo Jelena da piški, pošto ona je malo starija, mora da beši kad loše pa. Mora pa onda vidi pacijent. Mogu da samo čekam što ne je pa da pojedem. Sam ti ima na rašu, ti ima da uštini. Poručite i vi svoju divu, uželimo motu. Punjena divna, rolovana divna, vinstana divna. Divna vas, sto načina, sve začina, divna. Te zviješ? U štiru divna, rašu divna, na fitilj. Znam, to mi je jasno. Ne, nego vidim, niste vede bez jake. A to je to pitan, niste vede bez jake. A to mi je dobro, džemper je dobro. Hvala ti puno divna. Ona nije kivna, ona je Milanović divna. Tako je, moj tanjir je poslednji iz desa strana. Idemo, Marco! Da nije ova... Pažem kad imam para. Da nije Disa stigla s kamionom i pokonu. Ljude. Samo sam avanturu imala na umu. Bravo, bravo. Moja najbolja drugarica, Senada. Samo hlad. Ko prošli put, rođen, da kada nije bilo par. Još sam komentarisala da sam bilo kad je moguće, ajde. Ne, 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 od sada imamo radio zadruga. Pitanje večeri. Kija, ja ne razumijem u čemu. Da, brate. Pa da, zato i kažem, nisam ništa dobila da sam dobila taj izgled. Ja provalim prvi kad. Da, samo te ovo vratilo te nazad. Bila sam to. Adriana, hoćeš li ti? Pa izvini, ja sam trebao posle njene da uđem. To što si ti ušao, to je bezobrazno. Tako je. Pa postoji neki, neko nepisano pravilo i neki bon ton. A dobro, ona je starija. Ovde ne postoji, jel? Ona je starija žena. Meni kad neko kaže da je na redu, ja normalno pustim tu osobu koja je na redu. Kakve veze ima kad je meni Nina rekao zvaće me kad izađe? I čim je izašla zvala me? Pa nije te zvala! Stavim barsku stolicu, nema pravo dvoje u kupatilu, uđeš, vidiš mongolu, nema problema. Bila je kratka i jasna, neće da izađeš. Ima gleba, hvala Bogu, raz mjesec su svi. Skontala ti? Ne, pa možda ima nešto, ali nema se para. Pa pogača, je baš lepo. Alo, ja vam kažem, vidjet ćete da će biti žura. Onda je okej. Evo i doktore. Nela si proke i sad dobar dan, kaže Eko, dobar dan. O, nisi premazala usta danas, pa sutra ćeš. Namjerno pozdrav za Galeta. U pola četiri, Maco. Do jedan. Pitaj Pinkovu zvezdetinu do kad su Pinkove zvezdice. Pinkove zvezdice su danas zvezdetine, a sutra su Pinkove zvezdice. Danas subotom su inače Pinkove zvezdetine. Moja paprika, svaka paprika, paleva paprika. Ja zvezdetina i zvezde. Danas su Pinkove zvezdice. A sad Pinkove zvezdice. A to ti go. Dobar ti je hleb, mogu ti reći, znaš? Tako je, radio Kraljica Barić, Nena Petrović. Nena Petrović. Misliš da preuraj? Ne mogu sad, puna su mi usta. Pa tako je najbolje.